Evo ga jedan veoma zanimljiv zadatak. 7. zadatak. Učenici jednog odeljenja odlučili su da okreče učionicu. Lep gest. Za krečenje im je potrebno 72 kg bele boje, a za ukrašavanje zidova 48 kg žute boje. Uvijek volim da podvlačim odmah u zadatku ono što je bitno. U akciji učestvuju 24 učenika i svakom od njih donosi istu količinu boje. Dobro. Pod A. Koliko boje treba da donese svaki učenik? Prvo da vidimo. Da bi izračunali koliko boje donosi svaki učenik, treba izračunamo u zagradi koliko ukupno ima boje. 72 kg bele, 48 kg žute. To ćemo upisati u zagradu. 72 kg plus 48 kg. Da bi izračunali koliko svakom od njih donose, a donosi istu količinu, delimo sa brojem učenika. Koliko ima učenika? 24. Podeljeno na 24. Jednako je. Primenjujemo šta? Deljenje zbira brojem. Prvi sabirak delimo sa 24. 72 kg podeljeno na 24 plus 48 kg podeljeno na 24 jednako je. 72 podeljeno na 24 izračunajte na pomoćni papir. Tako je. 72 podeljeno na 24 jesu 3 kilograma. Ne zaboravite jedinice mere. 48 kg podeljeno na 24 jesu, izračunajte sa strane, tako je, 2. 2 kg. 3 plus 2 jesu 5 kg. Znači svaki od učenika treba da dobije po 5 kg boje. To ćete napisati kao odgovor. Pod B. Koliko bele, a koliko žute boje treba da donese svaki učenik? Da bi izračunali koliko bele, a koliko žute boje treba da donese svaki učenik, da vidimo koliko ima bele boje. 72 kg, a učenika 24. Koliko svaki od njih donosi? Pa 72 podeljeno na 24. Tako, bela jednako 72 kg podeljeno na 24 i to je jednako koliko? Svaki učenik po 3 kg. Tačka zarez, žute jednako 48 kg ima ukupno žute boje, podeljeno na 24 učenika, to je jednako 48 podeljeno na 24 je 2 kg. Znači, svaki učenik treba donese po 3 kg žute i po 2 kg bele boje. Vi zapravo niste morali da računate ovo jer se rešenje toga, odnosno odgovor na ovo pitanje nalazi upravo ovde. Ovde smo računali šta? Pa tačno smo računali koliko svaki učenik donese žute boje, odnosno bele boje i koliko svaki učenik donese žute boje. 8. zadatak. Marko i Miloš skupljaju sličice. Marko ima 41 sličicu košarkaša i 29 sličica fudbalera. Miloš ima isto toliko sličica. Koliko sličica ukupno imaju njih dvojice? Zadatak ponovo neka prepišani koji ga nemaju. A zatim, idemo ponovo. Marko i Miloš skupljaju sličice. Marko ima koliko? 41 sličicu košarkaša i 29 sličica fudbalera. Miloš ima isto toliko sličica. Koliko sličica ukupno imaju njih dvojica? Sabraćemo sličice košarkaša 41 i sličice fudbalera 29 i puta naravno 2, jer pita se koliko sličica ukupno imaju njih dvojica i Marko i Miloš, a znamo iz teksta da Miloš ima isto koliko i Marko. Zato, znači isti broj
množimo sa 2. Možemo da računamo na prvi ili na drugi način. Koji je vama lakši? Na prvi način to bi izgledalo ovako. 41 plus 29. 9 plus 1 su 10, 0 pišem, 1 pamtim. 2 plus 4 su 6 i 1 7. 70 puta 2, a to je jednako 2 puta 0, 0, 2 puta 7, 14. 140 sličica ukupno imaju njih dvojica. Kako bi rješavali ovo na drugi način? 41 plus 29 puta 2 je jednako prvi sabrak koji se nalazi u zagradi, množimo brojem 2, plus drugi sabrak, 29 množim sa 2 i jednako je. 2 puta 1 su 2, 2 puta 4 su 8, plus 2 puta 9 su 18, 8 pišem, 1 pamtim, 2 puta 2 jesu 4, tako, i 1 što sam zapamtio su 5. To je jednako. 8 plus 2 su 10, 0, 1, 8 i 5 je koliko? Tako je, 13 i 1 što sam pamtio, 14. Dobio sam apsolutno isti rezultat. U šumi se u 9 redova nalazi po 87 stabala. Drvoseča je posekao 17 stabala iz svakog reda. Koliko je stabala ostalo u šumi? Vodite računa kada radite ovaj zadatak. U šumi se u 9 redova nalazi po 87 stabala. Znači u svakom redu imate 87 stabala, imate 9 takvih redova. Drvoseča je posekao 17 stabala iz svakog reda. Koliko je stabala ostalo u šumi? Znači, u jednom redu prvo da vidimo koliko je bilo. Bilo je 87 stabala. Tako. Drvoseča je posekao 17 stabala. Tako. I to je uradio u svih 9 redova puta 9. Znači 87 minus 17 puta 9 je jednako. Ja ću riješiti na prvi način, vi možete riješiti na oba načina. 7 manje 7 jeste 0. 8 manje 1 jesu 7. 70 puta 9 je jednako. 9 puta 0 je 0. 9 puta 7 je koliko? 63. Odlično. Znači koliko je stabala ostalo u šumi? Pa ostalo je 630 stabala.